Čedo! Čedo, mire! Čedo! Joj, šta je? Aj, dođi, vamo da mi pomogneš da izmrvim ove kuruze. A šta? Mrviš tu? Što nis, brate, uzela mrvilcu pa s njom izmrvila? Ma ovo mi je za kuruzu, neću da mi prolazi kroz nikakvu mašinu. Oj, ženo Božija, kakve veze ima, je li kroz mašinu ili nije kroz mašišinu? Ma, Čedo, znaš šta? Moram ti nešto reći. Ako je pametno, kaži, ako nije, bolje ti je čuti. Pametno je, pametno nego šta? Hajde da i to čujem, da i ti jednom kažeš nešto pametno, bit će to svjetsko čudo. Samo se ti sa mnom šegači. Ali ja sam već odlučila. Jelka, ti moraš nešto da predložiš. A ja sam taj koji odlučujem i moja je za zadnja. E, ovaj put uzimam stvar u svoje ruke. I vrijeme bi bilo da malo uzmeš stvar u svoje ruke. Samo se ti sa mnom šegači, ali ja ću onako kako sam zacrtala. Hajde da čujem tu tvoju pametnu govori. Pa Čedo, i sam vidiš da nikako ne možemo skupiti pare. Da nabacimo kuću, da je malo proširimo. A što ne možemo? Zato što ne možda zaradimo pare. A šta ste odlučila da se baciš u neki biznis? Ma neću ja u biznis, neću. Ja hoću i odu u Njemačku na 3 mjeseca. Šta se bečiš na mene? Svi odeše, vidiš da svi odeše. I staro i mlado. Ima posla koliko hoćeš. Dobro plaćeno. I ne možemo mi živjeti od prodaje krmaka, jaja i povrća. Ne mene, ja se s tim ne slažem, ne može. Ja sam već sve dogovorila. Ma s kim si dogovorila? Dogovorila sa sestrom Sričevkom, Cvijetom. Kaže, treba ozbiljna žena za njegovatelja. Stan i hrana obezbeđeni. Plata 1.500 evra. To ti je za 3 mjeseca 4.500 evra. Pa gdje to ovdje možeš zaraditi? Ne mereš, iti ženo Božja, ne možeš. Kako ćeš, a ko će se o kući brinuti? Ti ćeš brinuti. Što? Djeca su, hvala Bogu, odrasla, a mama se može sama o sebi starati. Mama sama o sebi se starati? Jelka, nemoj sada tovim tomahaukom glavu okrajicam. Ne mereš. Ne mereš išići, nećeš išići. Iću ja mjesto tebe u Njemačku. Ja ću ne raditi. Ja sve znam da radim. Kaki je posao upiti i Tanju? Znam ja da ti tebe poslala. Ali bolesnik hoće ženu. Neće muškarca, razumiješ? Treba njemu prati, treba kuvat, treba čistit. Ženu? A kakav bolesnik? Ko je upit pitanje? To je neki džed. Džed? Koliko godina ima džed? Ima 60, 55, tako. Džed? Od 55 godina? Pa džed to ima? Ma sav je neki upatan, tako mi Cvijeta kaže. Upatan? U šta je upatan? Joj, u šta je upatan? Šta ti mene pitaš? Otkud znam? U ruke, u noge. Ko da je to važno? Kako nije važno, ženo Božja? Pa 55 godina, pa ta je u punoj snazi. Ima da nategne i tebe, i Cvijetu, i mene, i po Njemačke. A ti si budala. Budala, s kim ja pričam? S tobom ne može ozbiljno da se razgovara. Pi budalo, samo misliš na te gluposti. Ja mislim na te gluposti. Ja mislim na te gluposti. Ma Jelka, nećeš ići pa da moreš zaraditi 15.000 evra. Šta će mu žensko? Što ne uzme muško? Što ne uzme ima sad robot? Ubaciš unutra evro, on te lijepo okupa, opere ti guzicu, odsjedi jaja i gotovo. Jelka, da dolaz vamo, sad ćete ovom motikom okopati kaj njim kukuruza. Jelka! Ma šta kažeš, komšija? Pa kad to ona hoće da ide? Pa sad ovaj koji dan treba ići. Već? Pa nije ni meni ništa rekla. Drži u ta tajnosti, krije ko zmijano noge. Pa koga će ona to tamo služiti? Da izvineš, koga? Nekog za gonđiju. Debolan komšija, Bog ti dao. Pa nije tvoja Jelka taka žena, Bog s tobom. Ona kaže nekog djeda, a taj djed malo stariji od mene. Ajoj, mora da je baš teško bolestan, jadan, upatan. Pusti ti tu priču. Čim on traži ozbiljniju ženu, a neće ozbiljnijeg mu muškarca, ko što sam ja, odmah znaš koliko je tu sati.
A joj, teško će to njoj biti. A joj, ako ne more rukama, ako ne mere ni nogama, a joj, pa treba to oblačit, prezlačit, nosat, kupati, a joj. Kupati? Kupati? Eto ti, pa ti sad zamisli. Ja to, brate, ne mogla. Pa ne bi kad si, pa pametna žena. Nisko kova moja glupača, šuplja joj glava ko crkveno zvono. Komšince, ljubim te. Bil ti meni učinila jednu uslugu? Pa dragi komšija, pa što pitaš? Pa šta god može, ja ću učiniti. Bil ti malo popričala s njom da probaš da je odgovoriš od tog njenog plana? Aha. Ipak da joj nekako objasniš i ti žena se skustvom. Dobro komšija, pa pričat ću ja sa njom ako bude htjela da me sluša. Ma ona mene ne šiša ni 2%, tebe će ona poslušati. Dobro, de, ajde smir se, ajde popi rakiju, de. Gdje rakija? Evo je komšija, evo. Komšija, izvini, skroz sam spao zbog glama. De, maskiraj se, ajde živio. Živio, hvala ti. Evo kava! Dajde, Kona, da mi to popijemo. Sad ćemo. Nego, Jelka, ja čuh da ti ideš za Njemačku. Otkud ti to znaš? Pa, čula priča se. Mislim, pa ako velim, svi znaju, a men moja Jelka nije ništa rekla. Ja to nisam nikom pričala do Čedi. Jel ti on to rekao? Ko? Nije Čeda. Doduše, možda je on nekome ispričao, pa taj neko meni rekao, ja ne znam ko je. De, uzmi kavu. Jest, istina je. Trebam ići u Njemačku. Ispao dobar posao, pa ko velim da ga ne propustim. Ne može se živjeti od poljoprivrede. Pa jest, u pravu si, ne može se živjeti od zemlje. Sam znaš, Jelo, nije ni tamo baš lako. Znam da nije lako, ali šta ću, ženo, moram u nešto okretati. Pa da, u pravu si. Ali, znaš, zavisi i kakav posao ćeš da dobiješ. Da ti kažem, trebam čuvati nekog djeda. 1.500 evra plata. Imaću stan i hranu. Kućeš bolje. Dobra plata i stan i hrana. A mislim, taj djed, je li on baš teško bolestan? Ajoj, kaže mi sestra, sav je neki upatan. Kaže, samo očima mrda. O, Jelka moja, napatit ćeš se, ajoj. Joj, kad bi ti ja tako nešto napravila da ostavim familiju, da ostavim svog Leona, Milu, snajku, kuću, zemlju, živinu, stoku i neđu. Nije ni meni lako, Milka, ali šta ću, moram. Ali Jelo, tuđi svijet je tuđi svijet. Pa pun je budala, znaš i sama. A ko zna i kakav je taj džed? Ma da ti kažem, kak i god da je, iću vidjeti, probati, vidjeti kako je. Pa šta? Lako mi se vratiti. A da ti kažem, ako bude dobro, ja ću gledati da što duže ostanem. Pa dobro, ja sam kažem da ja ne bi mogla tako nešto da odlučim, znaš. Mislim, i tebi savjetujem ko sestri. Da odustaneš. Šta će ti familija? Šta će ti? Mati ti je stara. Pa što da se razboli pa da padne na postelju? Ko će je poslužiti? Neka. Mati moja je još dobra. Još se može sama poslužiti. A Čedo, pa ti znaš da Čedo zna sva šta raditi. Nek se malo više potrudi oko kuće, a ja ću tamo zarađivati pare. Ti baš čvrsto odlučila. Jesam, Milka, da čvršće ne može. Dobro, nek ti bude, probaj. Omot,
tvrdoglava je komšija kad ti kažem, sve sam pokušala da je rasperim prvo izokola pa na mala vrata pa onda i direktno neće pa neće i gotovo, neće. Pa šta ti ka kaže? A kaže, trebaju nam pare. Ovdje se ne mogu zaraditi. Ja joj kaže, mater ti je stara, bolesna. A ono kaže, šta fali, i pokretna i zdrava, ništa joj ne fali. Joj, pa jel tebe rekla, koga će ona tamo služiti? Pa jeste tog nekog upatnog djeda što samo mrda očma. Ne, očma, mrda on i repom čini mi se. Daj, bolan čedo, komšija, Bog ti dao kakim rep, pa neće ići služiti majmona nego čovjeka, ne čovjek rep. Ima, komšince, samo što kod čovjeka rep nije po zadi, nego naprijed. Bo čedo, Bog ti dao, pa šta pričaš te glupost? Mama komšince, ajde da ona sad tamo ide služiti neku babu. Dobro, ili da nekog djeda od 100 godina neki stari SS-ovac, pa ni po jada, ali ova je čovječe, mlad čovjek. Oma djeda ide služiti, neće mladića upatnog djeda ide služiti. Oma ženo, od 55 godina, razmislim malo. Ti, misliš da... O, da bi mogo... A ti misliš da... Da bi on možda mogo... Komšince, pa sad zamisli scenariju. Ko u najgornem njemačkom niću. Ona svaki božji dan on usere, upipiša se, treba ga kupat. Možda ona žena i ne bi ruku nas, ali jedan dan kupaj, drugi dan kupaj, topla voda se punjice tuš, vamo tamo jebi ga sapun klizavo. Ode jelka na ražanj, gdje nauš pricmi, čao. O, komšija, to je baš zajebano. Zajebano, ka kažem ti. Aj, hvala ti, nisi mi ništa pomogla, ali opet hvala. Pa eto, pokušala sam, ali neće da sluša, pa ne. Pa kad tebe neće, onda neće nikog ni poslušati. Ode ja, usput se neđe objavljati. Debolan čedo, jezik pregrizo, nemoj se sekirati. Možda odustane. Tu cura! Jel, jesi to mene sačku da me zajebavaš? Nisam vidio sama, nego svo ozbiljno ti kad kažem. Kad te čovjek ovako izdaleka pogleda s jedno 7-8 kilometara, stvarno pomislio, dobra riba. Jesi to mene bacuješ? Ne, bacujem ženo Božja, samo kad kažem. E onda nešto treba. Pa trebaš da mi učiniš jednu uslugu. Aha, uslugu. Ajde, kakvu uslugu? Pa, onu, ja ću tebi pošteno platiti. Onu? Da, kad ljudi pričaju po selu, da ti to znaš, najbolje odraditi. Jel ti, Čedomire, jesi ti nešto pio? Jesam jutro skakakao, što pitaš? Pa jel ti znaš s kim ti razgovaraš? Znam, ženo Božja, s vidosavom. Sa vidovitom vidosavom? Nisam ja nikakva kurva! Ajoj, ma nije, ma ne treba meni to, ajoj, ma ja sam odavno, a i ti ko lupana kakanta, ko bi od tebe, mislim, meni treba tvoje gatanje. Gatanje, a to? Ček, opet si meni sumnjiv. Što sam ti sumnjiv? A čekaj, ti da si juče s mene podjebavao i nisi vjerovao moje gatanje, a sad hoćeš da ti gledam, a? To sam se ja vidio sa šalio malo, zezao se. Ja znam da si ti u mnogijem se selima pomogla i mnogijem muškijema i ženskijema. O tome se priča na nadaleko. Dobra je, čedo, aj ne baljezgaj bogati. Ajmo onda kod tebe kući pa da ti gledam. Aj nemoj ovdje napraviti. Šta je? Nije to. U pitanju je jedna delikatesna radnja. Kakva? Delikatna radnja. Aha, gdje? Vidio sam. Ja. Ona moja Lulu. Luda žena je, jelka. Ja. Hoće da ide u Njemačku.
Da tamo njeguje nekog kao upatnog čovjeka. E sad, ja se s tim ne slažem i hoću da je ti od toga odvratiš. Pa kako ja taj tu mogu pomoć? Pa, baciš ga gra. Ja? I kaže da je taj to neki zaočo čovjek gadan, da će on ju zadaviti, silovati, sasiskati se sikrom na komađe i da će naći u nekom njemačkom kontejneru, da je to može koštati guz ove glave, da će nam se poporodica raspasti, razumiješ? Pa razumijem, ali čekaj Čedomire, ti ne tražiš u stvari od mene da ja tebi gatam, nego da lažem? A, ne, pa to ne dolazi u obzir. Vidio sam, nije to laganje, to je spašašavanje. Čedomire, ja nikada ljudima nisam lagala. Ja sam uvijek tačno gledala i govorila ljudima istinu. Sad ja tebi tu da lažem, a to ne dolazi u obzir. Ja sam vidovnjakinja s reputacijom. Ja ljubim te, učini mi tu uslugu. Neću ti ostati dužan, vidio sam. A ne može, to je kršenje etike. Nema govora, kakvi. Pa ne može, osim toga, to bi te došlo skuplje nego obično gatanje. A, i moraš mi se zakljeti da to neš nikom pričat. Kunem ti se u moju taštu i ništa se ne sekiraj, bit će sve plaćeno po propisu. Ajde, ljubim te, aj tamo kući nađe i baci joj to, a ja ću kao biti tu neđe u blizini. Čedomire, priprem pare. Do, oću. Ajde. Jelka! Hej! Jelkce, česti men! Evo me, po cijeli dan nešto. Jelde, i ja isto. Od jutros posla preko glave, puna kuća ljudi. Pa se malo razišli, rekao, ajde ja malo prošetam. Pa nek si. Yes. Aj svrati na kavu, zvaću i Milku. Nemoj Milku, Boga, nemoj ni kavu, od jutros sam ih 100 popila. Imaš ti pivu? Pa imam, žena. Pa daj mi onda jednu ledenu kraj motora. Ajde. Ajde. Evo, bilo je do motora. Jel, bogat? Jes. Vola, jes. Ajde, otvorije. Ajde, u zdravlje. Živar ti meni. Ujoj, a jes dobra. Pa kako si ti meni, Jelkice? Aha, dobro, koji svaki dan? Jel, ne bi ja rekla, meš čini da tebe nešto muči, ha? Ma čini ti se, ništa me ne muči. Ovo. Čak šta više, baš sam ti raspoložena. Jel da, ne bi rekla. Ajde da tebi Vidosava razgrne gra, da vidim šta se kod tebe to kuva. A? Mo neću, kak igra. Ajde, Bolan. Osim toga, nemam para da ti platim. Ama može Vidosava nekad i gratis, ajde. Hoćeš? Ajde. Ajde da vidimo. Ajde ti hukni tri put odmah. E tako, haljas. Evo ga, na. Vidi ti. Evo stope iz kuće. Evo odmah izlaze. Evo stopa. Osta teb kuća prazna. Ček da vidim. Čekaj ti. Pa ovo je neki dalek put, ženo Bože. Ma čekaj, Vidosava, kako ti znaš? Kako neću znat? Pa ja sam vidovita Vidosava, Vidgra. Čekaj, jes Bogan. Jes dalek put. Ček. Čekaj. Boga mi, na kraju tog puta tebe čeka neki čovjek. Sam da vidim. Šest. Ovaj čovjek nije dobar. Ma Vidosava, baš me briga šta gra kaže. Ja sam sebi zacrtala i gotovo. Šta ovo bi? Pojma nema. Ej, slušaj, ali gra kaže da te ovdje čeka neki... Obećala sam ljudima, neću da lažem. Idem 3 mjeseca pa makar dubila na glavi. Pa dobro, ne kažem ja tebe baš da ne ideš, znaš, nego ti kažem šta ti gra kaže. A vjeruj, Vidosava nikad nije slagala, evo vid. Znam, Vidosava, ali ja sutra ako Bog da idem via Njemačka. Ja. Pa nek ti je sretan put. Hvala. Ode ti po velike pare. Ostaja bez para. Mm-hmm.
Aj. Aj. Čedo, Čedo, ajde ustaj da namiruješ, ja se moram spremati. A ne mogu, Bobo, bolestan sam. Šta si bolestan? Temperatura, imam vatru, gorim, moraš na meni grasku skuvati. Ako imaš temperaturu, ništa, proći će. Proći će, kad se oladim. Gdje mi je zdravstvena knjižica? Što će ti knjižica? Šta će mi? Božja, moram ići ljekaru. Što ćeš ljekaru ti? Djeću, neću kod popa. Moram na operaciju. Ma kakvu operaciju? Kamen u žuči. Izgleda se krenuo i ušao u žučni kanal. Ja ne znam otkad ti imaš kamen u žuči. To mi nisi nikad pričao. Ženo Božja, a se svi u prijedoru imaju kamen. Neđe, nisam ti pripričao. Nisam ćeo da to te rećujem sa tim sa stvarima. A joho, evo ga, pokrenuo se. Slušaj, Čedomire, znam da izmišljaš, ne bi li ja odustala od puta. Ženo, ne izmišljam, ma matere mi, tvoje, neka kamenčina od 4 kile, pa na zboru mene bacaju kamena s ramena. Pa doktoru nije trebao ni ultrazvuk, samo čovjek upalio bateriju i vidio ka musnicu i ćeo me odmah pesati. A ja kažem, ne diraj me, šta, ma kaže, ne moraš ko te jeve, doćeš ti za 2-3 dana kad krenu oči ispadaju. Dobro, ajte, dobro. Daj nalaze da vidim. Nisi mi tu nalazi. Ostavio do doktor kod sebe da pokazuje drugima. Pa ja sam kamenološki fenomen. Imam više u sebi kamena nego kamenolom drenovača. Moram se opepersati. Ajoj, ma šta mi napriča. Čedo, da ti kažem, ako je tako, ništa. Idi ti, operiši se. Nije to ništa strašno, to je lagana operacija. Ništa, mama i djeca će voditi računa o kući dok se ti ne oporaviš. Ženo Božja, kad me raskroje, moram posebnu ranu jesti. Ko će meni to kuvati, spremati? Ma ništa, ne brini, mama će kuvati. Da danca? Vraćaš se ti iz Njemačke za 3 dana. Što će se vraćati 3. dan? Pa nisam luda. Pa zato to će nas sve potrotrovati. Kako je mene othranila, nije me otrovala. Ženo Božja, bila mlađa, manje pila, bolje je alkohol podnosila, sad omatorila, ima da zamijeni so i mišomor. Aj što mene otruje, kome je i ni za šta, nikom i ne trebam, nek to truje. Ali naša djeca, djeco, baba će vas potrotrovati. Slušaj, Čedomire, ja uopšte ne nasjedam na tu tvoju priču. Ja neću odustati od Njemačke, a ti kukumači koliko god hoćeš. Sad da znaš. Tako. Jelka! Joj, neće da odustane zezinle gusca na njemačke evre. Oće da pazi djeda od 55 godina. Je li baba, ti se ništa ne oglašavaš zato što ti čer ide u Njemačku. Pa šta ću ja? Šta se moja riječ ovdje sluša? Ako hoće, nek ide. Znaš ti, šta će ona tamo raditi? Znam, čuvat će nekog špatnog djeda. Nije baba špatan, nego upatan. I taj djed ima 55 godina. Bogati. Tako mlada, tako bolestan. Pa, pitanje je li on bolestan ili se samo pravi? Jeste, kaže da je skroš logiran, samo očima mrda. Mrda on, još nečim, baba. Šta me briga, ona nek ide da proba. Ako joj ide, nek ostane, ako ne ide, nek se vrati kući. Iće njoj, znam ja to, ide njoj, upada, ozgo, pljup.
Pa što ne bi, vrijedna je ona. Je li ba, baba? Sjećaš se ti koliko ti ono popio one rakije kad se komirala pa mi mislila da su ohotegla papke? Pa nismo mjerili, ali bila je pleta 5 litara, ali nije bila puna. 5 litara. Ona mala pletica. Baba, bil ti sad popila uz kavu jednu rakijicu? Još pitaš, pa bijako ima. Znači, popćeš sa mnom jednu, a? Pa s tobom zete uvijek. Sjeti tu, idem ja da donesem rakiju. Hajde. Gospode Bože, šta će ovo biti? On meni nudi rakiju, uvijek je krio. Ova dobra. Gdje si je krio? Ne, baba, ne mogu da ti kažem, to je ta tajna. Aj, popi da ti dospem. Hoću, ali i ti sa mnom da pijem. Hoću, baba, baš mi se jutro nešto pije rakija. Ja vide, ovo dvoje, nikad vas nisam vidjela da zajedno pijete kavu, a još i rakiju. To mi, čero, za srećan put tebi nazdravljamo. Pa dobro, mama, nazdravljajte, ali niste baš morali pletu donijeti. Pa, dalek je po put, znaš ti gdje, nje, Njemačka. Yes. Nemojte vi preterivati samo s tim, polako vi s tim. Gdje se ti obukla, neće vi još doći? Pa neće još, ali ko velim da sam spremna. Vidim ja, tebi se žuri da što prije, nisput prašna. Joj, Čedo, čuti, molim te, idi namiruj stoku. Ne ubijaj tugu rakijom. Ja sam stoku namirio. Samo još tebe da namirim i primirim. I ako pijem svoju rakiju, pijem. Aj, zete, naspi još jednu. Baba, šta ti veliš da ja tebi donesem malo veću čašu? Bože moj, šta će biti da je ovako velikodušan? Evo je, baba, evo, ko će stalno dospati, otpadoše mi ruke. Deri, baba, ajde. Živla, baba. Živio. Samo je, čukni do noa, ajde. Aj, živio, zete. Živla, baba. Baba, jel tebe imalo uvatla ova rakija? Nije, baš mi ide. Kako nije? Pa popili smo više od plete. Pa jesmo, ali ništa. Kako te onda komiralo, a sad ništa? Pa ona bila loša rakija, imala neki šmek. A ova glatko teče, znaš. A je to tebe uvatilo? Mene uvatilo odavno. Prekidam ovo! Pa nemoj sad kad je najbolje. Ajde ako nećeš ti, ja ću nastaviti sama. Ne, mene, prekidamo. Propao mi plan. Kakav plan? Nije ni baba važno. Nije nikakav. A valjala bi još jedna čaša. Alo!
Čedo! Šta staje? Jesi vidio mamu? Čiju? Mamu. Moju mamu, budalo jedna. Nisam. A gdje je jutro? Ste cijelo jutro pili zajedno. Gdje je mogla nestati? Šta ja znam gdje je mogla? Ne, nestati. O, Bože, sačuvaj, što si joj davao noliko rakije da pije? Ko zna gdje da je nađem sad? pa kad voli rakiju. Traži je, brate. Tvoja je mater, nije moja. Stani, Čedo, stani. Ima liđe mame. Šta ja znam gdje je tvoja mama? Aj. Moram je naći, ne mogu otići dok je ne nađem. Ma maj ti svojim poslom, šta te briga za mamu? Ne bi se ja uopšte sikirala da ona nije toliko pila. Ko će je sad naći? Pa naće je vatrogasci sutra u potoku na glavu nasađenu. Mu čuti, jezik pregrizo, uj budalo! Mama! ne. Sad zjali. Ićeš ti u gugusu na babašan. Čedo, niđe je nema. Tražila sam je i kod Milke, mislila sam da je tamo, nije. Pa dobro, smir se. Vrat će se ona do noći, možda. Ma kolike crne noći? Ljudi samo što nisu došli po mene, ne mogu ići dok je ne nađem. Jelkica, sunce moje, aj ti s ljudima za Njemačku. Ko štivi babu. Ja sam jedva dočekao, ja ću njoj saranu pripremiti, samo te takvu, zvaću dva popa, zaslužila je jadnica. Ma jesi lud, Čedo, jesi lud, šta pričaš? E, ajmo, molim te, ajmo zvati policiju. Neće policija da krene tražiti dok ne prođe 24 sata od nestanka. Šta da radimo? Ej, ajde, gdje su djeca? Ajmo zvati djecu, pa svi zajedno da tražimo. Moj brate, sad gdje djecu uzne znamiravati? Aj vako, ajde, tražimo ja i ti. Aj ti na ovu stranu, a ja ću na ovu, da opletemo po selu. Pa ćemo se onda sa... Aj, jel ti, samo molim te, požuri. Evo, trčim i letim. Ajde. Mama, zovi je! Šibaj. Mama! Mama! Joj, pa stvarno je nema. Nema, da ne vjeruješ. Ko da je u bunaru upala? U koji bunar? Šta pričaš, budalo? Joj, Cvijeta došla po mene. I to stvarno cvijeta. Izvinite još jedno, molim vas. Srećan put. Čedo, kako mamu da nađemo? Ajde, zovi policiju. Nije, tek, ako ćemo ženu. Ajde ti, brate, u kuću. Lezi malo, odspavaj, odmori se. Ja ću babu naći. Ma kako u kuću, kako ću ja odmarati, a mame ne. Ma ženo, Božja, naću je ja 100%. Ne. Ode ja u Stojanoviće da vidim da tamo nije još. Jezda ovaj Dudule Stojanović ima dobru rakiju. O, čovjek su štipsa, kod njega liter krvi, liter rakije. Nemoj mene nervirati, aj lez, ja ću je naći. Čedo, ajte, glava mi puca. A slušaj, ako je do noći ne nađemo, zvaćemo policiju. Dobro, zvaća onoga brkatog da daveža inspektora mog pobratima. Aj, lez.
Pila baba, ko si stilo kamo to to toka. Ustaj, vojsko! Šta, vojsko? Ajde, ti diš se, baba! Baba, izlazi, šta se izle? Izle, ležavaš u tome krekrema totorijumu. A nije, ja ušla, ono se vrata zatvorila i zaključala i šta ću ja sad? Nek ti meni živa, draga moja, ta taštice! Šta kaš, draga taštice? Draga, dođi da te poljubim. Pa je li ovo stvarnost ili ja sanjam? Stvarnost? Tašto moja, mila. Ej, slušaj, čim ti mene tako grliš i ljubiš, ja neću još dugo. Hoćeš. Ti si sad mumificirana, puna alkohola, malo se prosušla u susušnici i sad nisi polutrajna, nego tratrajna, tašta. Mama, pa gdje si sad, trah se tražeći te? Propade mi Njemačka zbog tebe. Pa u sušnici. Pa što ćeš kog đavola u sušnici? Pa ja ušla. Nešto. I onda vrata se zaključaše, ja lupaj, alo, ima govalo. Niko ništa i ja onda sjela malo i odspavala i evo me sad. Čedomire, jel to tvoje maslo, sunce li ti žarko? Moje maslo? Što je tebi, ženo Božja, pojma nemam o čemu pričaš. Draga moja taštice. Ništa me ne pita. Jučerašnji dan mi je bio najgori u životu. Što? Šta je bilo? Dobar dan, Gosnademe. Sad nisam pogriješila vaše ime. A to ste vi, gospođo Katice. Da. Hello. Ma to je jedna vrlo fina, otmena dama. Zna ona da se čovjek mogu desiti takvi maleri. A šta bi, kako završite onda? Dobar dan, jel to ona? Vidosava, to nije ona, to je gospođa Katica. Znam, ona što je gluvako top. Molim? E, vidiš da sam pogodila.
Gospodin Adam ti je predivan čovjek, gospođo. Nije što je on tu, to zna cijelo selo. Sam mi je žao što ga malo zdravlje, znaš, ono, ne služi kako treba. Molim? Mislim, što ima malo ti zdravstvenih problema, znaš, kuk, prostata, hemroidi... Mladiću. Moja tetka Bosiljka je isprosita i to je za nas gotova stvar. Eno je mučence spakovala kofere, opremu, obuću, čekate ko zapeta puška. Ama šta pričaš ti pred gospođom? Nemojte ga slušati, gospođo. A čekaj, čekaj. E, znači onda to je bio happy kraj, ha? Aj priznaj, kas je dogovorio da se ženiš, ha? Čim izađe iz bolnice,